Već naredne nedelje svi vaspitači dolaze na posao na svojim radnim mestima, čistimo vrtiće, sređujemo. A što se tiče radova koje smo imali u toku leta, u sva pet vrtića smo i završili radove na vreme, tako da je sve spremno što se tiče ovih vrtića. Osim prvomajskog cveta, moram da kažem da ćemo radove da nastavimo, građevinske radove i moguće i do novembra meseca, ali to neće ništa da utiče na rad sa našom decom, jer već smo organizovali kako će to da teče. Jedan broj dece, to jest tri zabavišne grupe, bit će smeštene u školi Dušan Radović. Sa jedne strane je to mnogo i dobro, jer ta deca od septembra kreću u školu i već da upoznaju njihov prostor koji ih čeka od naredne godine. Znači, dve grupe celodnevnog boravka i jedna grupa poludnevnog boravka bit će smeštena u prvomajskom cvetu. Sva ostala deca ići će u prvomajskom cvetu 2. septembra, znači od ponedeljka, i sve će da bude u redu, naravno.